Predsednik Skupštine Srbije Ivica Dačić izjavio je za televiziju Pink da je u vreme dok je bio ministar spoljnih poslova Beograd tri puta organizovao mirovne pregovore između vlasti Afganistana i Talibana. Sada kada je ceo Afganistan u rukama Talibana, bivši ministar spoljnih poslova odlučio je da otkrije ono što gotovo niko u Srbiji nije znao. Reći ću, do danas nisam nigde pričao o tome zato što smo se dogovorili da to bude tajna, rekao je Dačić. A ta tajna je bila da su predstavnici pale afganistanske vlasti i Talibani prvi put ikada pregovarali u Beogradu tokom 2019. Ovde su razgovarali tri puta, međutim kada su to videle velike sile da mi to radimo, onda su oni rekli, ma dajte, mi ćemo to da uradimo u Dohi, u Kataru. Rezultat ste videli, rekao je Dačić. Dodao je da nisu prisustvovali samim razgovorima, da to nije bila ni želja Srbije, to je bila stvar između njih, rekao je. Mi smo samo bili dobri domaćini da im omogućimo mir, tišinu, sve pogodnosti pregovora i da im ništa ne fali, rekao je. Prenose vesti online.com.